pomožda, draga braća i sestre, hvala što ste se odazvali, što ste došli u velikom broju, hvala svim organizacijama koje su prisutne, medijima, Dejanu sa sajta portala СРБИН.инфо, hvala ocu Mihajlu, hvala Radmili Vasić iz pokreta Dveri i Zvezdara, zatim predstavnicima Srpskog pokreta Zavetnici, pripadnicima radikalne stranke, časopisu Geopolitika i svim ostalima koje sam možda zaboravio, koji su tu, predstavnicima raznih udruženja. Znači, tema večerašnja je jako bolna i možda se i prvi put na ovaj način u Srbiji mi bavimo ovom temom, Porodični sabor se bavi ovom temom prvi put konkretno. Ali ova tema je u nastavku, da kažem, prati liniju tribina koju smo mi već održavali ovde u ovom centru, na protekloj tribini koja se zvala Sodomizacija srpskog društva, također su govorili neki ljudi o temi koja ima veze sa ovime, što se događa. Eto, ono čega smo se svi mi pribojavali prateći možda ruske medije ili strane medije, gde se masovno, znači u velikim brojevima, oduzimaju deca od roditelja, od strane centara za socijalni rad. To je počelo i u Srbiji da se sprovodi. Mi smo se dobro raspitali kod advokata porodice koje je oduzeto dete i kod drugih advokata i po svemu sudeći zaista centar za socijalni rad nije imao nikakve zakonske osnove da to uradi, ali o tome će više govoriti i advokat, njihov ovdje prisutni, Dragoslav Ljubičanović. Ja bih htio da dam neki opšti uvod, da kažem, u ovu pojavu za one koji možda nisu do sada ništa pratili i prvi put se suočavaju s ovima. Evo, znači, možda je glavna stvar u ovom globalnom fenomenu da je svemoćna lozinka koju koriste nevladine organizacije i njihove produžene ruke, centri za socijalni rad, nasilje u porodici, zbog kojeg po novom zakonu policija mora da reaguje. Tako, oni koriste policijsku zaštitu i sprovode svoj naum, to jest izdvajaju dete iz porodice. Ali to je sve savršeno logično, imajući u vidu da je glavni pravni arhitekt zakona o sprečavanju nasilja u porodici radikalna feministkinja dr. Zorica Mršević. Zatim, također, htio sam da istaknem da porodični sabor nije ni za kakvo nasilje u porodici, niti za bilo kakvo nasilje, niti smo mi protiv oduzimanja dece roditeljima koji nisu u stanju da brinu ni o sebi, a kamoli o deci. Do sada to su bili notorni alkoholičari, narkomani, prostitutke, bolesni, znači oni u društvu koji nisu mogli da se staraju o deci i njima su uskraćivana roditeljska prava. Ali uzimanje deta zdravim i pravim roditeljima koji rade, detetu koji ima oba roditelja, smatramo da je sumanuto i pritom bez ikakvog rešenja suda. Budući da je metodika rada socijalnih radnika i u Rusiji i u Ukrajini, što smo mi pratili proteklih godina, potpuno ista. Radi se o tome da korumpirani socijalni radnici oduzimaju detetu u socijalno najugroženijem sloju stanovništva, samohranim majkama i očevima majkama sa 4 ili više dece koji jedva sastavljaju kraj sa krajem. I na kraju na sudu njihovom muku dođu i oduzmu dete. A ono što je zastrašujuće u svemu ovome, što se već i u Srbiji naziru obrisi totalitarne elektronske države, vlasti koja svakog od nas može da prozove da nismo dobar roditelj, suprug ili građanin, jer će u svakom trenutku preko računarskih sistema imati na neki način uvid u naše ponašanje. Recimo, u Srbiji je to počelo preko sada već vidljivo umrežavanja škola u takozvani električni dnevnik, u koji se upisuju ne samo ocene i ponašanje učenika, već i podaci o roditeljima, također i o nastavnom osoblju. Elektronski dnevnik je računarski povezan sa centrima za socijalni rad, tako da sad po novom zakonu, ako dete ne dolazi u školu, roditelj u roku od 48 sati mora da prijavi razrednom trešnjem ili učitelju izostanak, a 8 dana najkasnije posle završetka izostanaka mora da dostavi opravdanje. Ukoliko se to ne desi, obaveštava se automatski centar za socijalni rad, koji zatim reaguje. Također, uvedene su novčane kazne roditeljima za izostanke dece, učenika u srednjim školama, od 5.000 pa na više za neopravdanje izostanak. Osim toga, u taj sistem umreženi su i domovi zdravlja. Znači, domovi zdravlja mogu da zahtevaju od škole da se vakcinišu nevakcinisana deca, i to tačno po imenu i prezimenu, po njihovoj evidenciji. Zatim, u tu mrežu uključene su i policija i tužilaštvo. Tako da se već nazire neki obrisi totalitarnog nadzora nad nama. Još samo da napomenemo da je sa zakonom Dime Jakovljeva iz 2012. godine, to je ruski zakon, koji je zabranio da Amerikanci i ljudi iz zemalja u kojima su legalni istopolni brakovi usvajaju rusku decu. Posle donošenja tog zakona u Rusiji, pažnja usvojitelja dece iz upravo tih zemalja sve više okrenuta i ka Srbiji. Imamo informacije, znači, da u Srbiji rade organizacije iz više zemalja koje rade na tome da se usvajaju srpska deca najviše u Švedskoj, a zatim tu se pojavila i ova organizacija iz Izraela koja je po pisanju Blica imala sastanak direktno sa vladom. Ono što je zanimljivo, isto što se može pročitati na sajtu Centra za socijalni rad Beograd, je znači da te švedske organizacije koje se bave usvajanjem srpske dece u Švedskoj već 15 godina rade i da je preko 150 dece srpske već usvojeno u Švedskoj. Također, dece se usvajaju u Americi i Kanadi i u drugim zemljama. Ono što je, recimo, meni bilo jako zanimljivo na tom sajtu kada sam pročitao da je, na primjer, Svetska banka posećivala Beogradski centar za socijalni rad. Vrlo zanimljivo, mislim, prosto ne mogu da povežem Svetsku banku i centar za socijalni rad grada Beograda, ali i to se događa u okviru također neke razmene, implementacije, usvajanja srpske dece u inostranstvu. Eto, to je neki, da kažem, opšti okvir, neki uvod koji sam ja hteo da dam, budući da se porodici čije je oduzeto dete, ako im zaista bude oduzeto i sudski, će se smeštati u hraniteljsku porodicu, ta hraniteljska porodica može da bude i strana porodica. Tako da, kažem, time cela priča zadobija jedan drugi i, da kažem, mračniji ton, budući da, evo, prisutni roditelji tog deteta su ovde sa nama i jako je čudno što se to sve događa. Ja bih sada dao reč advokatu Dragoslavu Ljubičanoviću, koji vodi ovaj slučaj, da on kaže sa pravnog aspekta ono što se dešava. Dragoslav, izvolite. Časni oče, dragi prijatelji, meni je zapao taj težak zadatak da se uključim u ovaj postupak. Bio sam od prijatelja kontaktiran i zamolio me da primim gospodina Ivana i da se upoznam sa predmetom. Naravno, to mi je bilo prilično stresno. Želeo sam na sve načine to da izbegnem. Prilikom prvog susreta s Ivanom ograđivao sam se mnogo da mogu da preuzem jedan predmet i da mi moje obaveze neće dozvoliti da se dublje upuštam. Međutim, problem je takav da stvarno traži cele ljude i da traži da se stvarno borimo s ovim. Problematika je takva, ja ne znam prosto s koje strane da počnem, a fokusirat ću se u prvom delu izlaganja na konkretan slučaj porodice Trkulja. Naime, oni su se meni obratili negde krajem oktobra i upoznali su me sa, ja ću iznositi sve činjenice da prosto ne bude nečeg nejasno, s time da je protiv gospodina Ivana vođen krivični postupak od strane tužilaštva, on je čak bio lišen slobode, 2-3 dana je proveo i u pritvoru, međutim ta krivična prijava podneta od nebitne kog lica za javnost, je odbačena. Nakon ispitivanja od strane tužilaštva, krivična prijava je odbačena. Ovde moram da se samo nadovežem, da biste shvatili o čemu se radi, jeste da je nakon 1. juna od stupanja na snagu zakona o sprečavanju nasilja u porodici, broj prijava za nasilje u porodici drastično porastao. Podatak koji je iznet pre 4 dana na okruglom stolu na opštini Zvezdara povodom primjene tog zakona kaže da je podneto oko 17.000 krivičnih prijava po tom zakonu, odnosno prijava po tom zakonu, i morate da shvatite da to nije krivični postupak. I to je postupak koji teče nezavisno od krivičnog postupka ukoliko postoji bilo kakva sumnja da je u pitanju izvršeno krivično delo koje se može povezati sa nasiljem u porodici, ceo niz krivičnih dela. Od toga je po tih 17.000 prijava postupljeno je u 10.000 slučajeva. Dakle, već na osnovu te informacije jasno je da dolazi do nekontrolisanog i neosnovanog prijavljivanja, znači sam broj od 7.000 je već alarmantan. Nema podataka od tih 10.000 gde je postupljeno po takvoj prijavi, nema podataka kakvi su epilozi. Ja sam se sreo sa nekoliko takvih slučajeva u praksi od 1. juna i svi su bili negativni. Znači nije bilo nasilja nikakvog, odbacivane su krivične prijave, međutim ono što je sporno i što je zabrinjavajuće to je što su mere određivane za sprečavanje nasilja u porodici. Problem je, morao sam napraviti mali uvod da biste shvatili šta znači krivična prijava u tom slučaju, šta znači prijava za nasilje u porodici, da biste shvatili u kojoj situaciji se našao Ivan. Ta krivična prijava je odbačena. U tom trenutku svoju pažnju na porodicu usmerava Centar za socijalni rad. Centar za socijalni rad sprovodi neki svoj postupak i u tom postupku, što se kaže, faktički oduzima dete od roditelja. Nakon toga se porodica obraća meni. Ja sam se zaista, pre nego što sam prihvatio predmet, raspitao i o porodici i pokušao sam da dođem do nekih objektivnih saznanja, jer znate, svega ima. Ja sam se u radu susretao i sa osnovanim prijavama i sa neosnovanim. Nakon nekog upoznavanja, moj utisak je bio i moje uverenje je stvoreno da nije bilo nikakvog osnova za bilo kakvo oduzimanje deteta. Međutim, ono što je ovde problem, ovde nema mesta pitanju da li sam se ja uverio ili se ja nisam uverio, da li se uverio Centar za socijalni rad. Prosto ne može se primeniti ta mera oduzimanja deteta ili smeštanja u ustanovu ili bilo kakav prekid odnosa između roditelja i dece bez sudske odluke. To je ono što je ovde najviše zabrinjava. Moj generalni utisak, da se ne bi svelo ovde samo na ličnu sudbinu, jeste da to nije ni malo slučajno. Neko inicijalno razmišljenje je bilo da je to pogrešan redosled koraka, da su eto oni propustili da sprovedu postupak za lišenje roditeljskog prava. Međutim, ja sam sve više ubeđen da to nije slučaj, da je ovde prosto na delu stvaranje jedne nakaradne prakse, a to je praksa da će Centar za socijalni rad biti taj koji će se pitati upravo za i mešati i odlučivati i primjenjivati tu krajnju meru oduzimanja deteta. To obrazložit ću i zašto sam došao do tog uverenja. Nakon što smo se upoznali, nakon što sam sagledao, mi smo podneli tužbu protiv Centra za socijalni rad, shodno porodičnom zakonu, s obzirom da su ovakvim postupanjem prekršena prava deteta. I predložili smo privremenu meru hitnog vraćanja deteta u porodicu. Nažalost, na sva usta se proklamuje primarni i najhitniji interes deteta i da je hitno postupanje u situacijama kada je ugrožen interes deteta. Međutim, ovde ni posle više od mesec dana nije došlo do zakazivanja ročišta za odlučivanje po predlogu za privremenom merom. Možda ja grešim, možda ja nisam u pravu kada sam podneo takvu tužbu i takav zahtev, ali sud je taj koji tome treba da ceni, a ne da odlaže izgovarajući se da nema sve elemente, da je poslao na izjašnjenje tuženom, odnosno centru i ustanovi gde je dete smešteno. To prosto nisu validni razlozi. Sud u ovakvim situacijama može i postupa u roku od 2, 3, 4, 5 dana. Ima sve uslove, ima sve mogućnosti. Nakon toga, prosto ovo čemu pričam o obavezi da se sudska odluka donese kojom se ograničava roditeljsko pravo u odnosu na decu, to nije samo posljedica našeg zakonodavstva, to je nešto što predviđaju svi međunarodni standardi, to je nešto što predviđaju konvencije međunarodne koje smo mi ratifikovali, to predviđaju i konvencije Ujedinjenih nacija. Ne može se u odnose između roditelja i dece upuštati i prekidati bez odluke suda. Tako da ovde je s moje tačke gledišta potpuno jasno da je došlo do povrede prava deteta, a zatim i povrede prava roditelja. Nakon ovoga ustanovili smo još ne neke, nego brojne povrede i procedure i postupka u radu Centra za socijalni rad, te smo stoga bili prinuđeni da podnesemo i prekršajnu prijavu protiv centra i da pokrenemo postupak vanrednog inspekcijskog nadzora. To smo relativno skoro podneli, tako da zaista ne znam kakav će biti odgovor nadležnih organa, a ja se nadam da ćemo koliko sutra, ako ne onda u toku sledeće nedelje, podneti krivičnu prijavu protiv lica za koja smatramo da su odgovorna u Centru za socijalni rad za oduzimanje maloletnog deteta. Prosto to je sve predviđeno u zakonu, samo treba da se neko pozabavi detaljno time. I to na onaj način i s onom hitnošću, proklamovanom hitnošću, kada je u pitanju strah i bojazan da će neko pravo deteta biti narušeno. Priča oko pravnog epiloga ovoga se tu ne završava. Mi smo danas, odnosno danas sam sa porodicom bio u Centru za socijalni rad i njima je tom prilikom uručena tužba koju je centar podneo sudu protiv njih za lišenje roditeljskog prava. Ja ovde vidim ima i nekih kolega i ja bih prosto osjećam potrebu da pročitam ovo, ali znam da ću time oduzeti puno vremena. Ali iz onoga što ovde piše, to je jedna velika i najobičnija glupost. Znači, to su teške reči kada su u pitanju postupci koji traju. Ja uvek se uzdržavam od komentarisanja aktivnih postupaka, međutim, ovo je jedno veliko ništa. Znači, ja svojim imenom i prezimenom stojim iza toga. Oni su mi već pretili i danas i prethodnih puta kada sam odlazio u Centar za socijalni rad nekakvim prijavama advokatskoj komori. Nemam nikakav strah kada je u pitanju nešto ovako flagrantno i predstavlja zloupotrebu. Po datumu kada je podneta jasno je da je usledila nakon našeg ukazivanja da su bez odluke suda ovde postupali, tako da smatram da je ovo jedan krajnje smešan, nije smešan jer je preozbiljna situacija, ali jako pravnički loš. Ako im je ovo strategija za izvlačenje, onda je prilično im je loša strategija. To je strategija. Ja ću i navesti slučaj sa tačke podacije. Samo trenutak. To je obrazloženje. Sad ja da dajem obrazloženje, mislim da je previše bih vremena oduzeo. Ne, evo, u kratkim crtama, šta je obrazloženje? Obrazloženje, ljudi moji, nećete verovati, jeste da je stan porodice bio neuredan. Ne, nemojte se smejati, nemojte se smejati. A da li Siniša Mali je uredan? Nemojte, znači nemojte, nema veze s ovime, nemojte da pucamo na 100 meta i da promašujemo ono koje nam je ovde bitna. Evo ovako. Evo ja ću pročitati, evo ako se slažete, ja ću pročitati. Ja neću navoditi imena ili neke podatke koji bi mogli da konkretizuju lice ili podatke za maloletno lice, ali zaista bit će slikovito ovo što ćete čuti. Na evidenciji tužioca nalazi se maloletno lice, ćerka tuženih, tuženi su roditelji maloletne, rođene tad i tad. Maloletna je u hitnom postupku, a zbog egzistencijalne ugroženosti, sad ovo dobro pratite, oni kažu da postoji nekakva egzistencijalna ugroženost, da je to razlog za ovo lišenje. Izmeštena iz porodice. Tom prilikom je maloletna smeštena u ustanovu tu i tu i stavljena pod neposredno privremeno starateljstvo tužioca. S tim što poslove staratelja u ime organa starateljstva obavlja stručni radnik, lice to i to. S obzirom da je kod maloletne po rođenju dijagnostikovan sporiji psihomotorni razvoj deteta, tretman je započet u okviru zavoda tog i tog. Pri dnevnom tretmanu, tretmanskom centru, Impuls CZODO u Beogradu, uključeno u sistem obaveznog zdravstvenog osiguranja. Detaljni podaci o zdravstvenom stanju deteta tužiocu su nepoznati. Maloletno dete do sada i pored brojnih sugestija organa starateljstva nije uključivano u vaspitno-obrazovni proces, iako je shodno zakonskim propisima već na uzrastu kada bi trebalo biti započeto osnovnoškolsko obrazovanje. U avgustu mesecu ove godine od strane policijske stanice Zvezdara ovaj organ starateljstva obavešten da je, sad nećemo voditi podatke za lice, prijavio dugotrajno psihičko maltretiranje u porodici od strane lica te pretnju ubistvom i drugo. Predstavnici policije navode da je dečak priložio i snimke sa telefona na kojima lice nasrće na sve ukućanje, viče, ljulja se, posrće dok devojčica vrišti. U tom periodu i tužena je prijavila nasilno ponašanje tuženog prema njoj, zbog čega je tuženom određen policijski pritvor. Krivična prijava je odbačena. Za događaj po prijavi majke i to zbog majčinog odbijanja da svedoči i povlačenja tužbe. U vezi sa prijavom koju je podneo dečak, postupak istrage je u toku, što nije tačno. Konstatovano je da postoji visok rizik za recidiv nasilja, zbog čega je sačinjen plan zaštite i podrške za majku po kome je postupano. Dečak od događaja koji je on prijavio više ne živi sa tuženima u domaćinstvu, već je prešao da živi kod svog oca. Sa roditeljima maloletne je rađeno na sticanju uvida u objektivne teškoće da obezbede detetu neophodnu brigu i nadzor, te je pokušan dogovor privremenog izmeštenja deteta uz njihovu saglasnost kako bi se olakšalo i ubrzalo postupanje u interesu deteta. Tuženi su u postupku pred ovim organom izjasnili da nisu saglasni sa bilo kojom vrstom smeštaja deteta u cilju osiguranja njene bezbednosti, čak i ukoliko bi se radilo o privremenom smeštaju do stvaranja uslova za njen povratak u biološku porodicu. Procenjeno je da roditeljski kapaciteti nisu dovoljno razvijeni u meri da prepoznaju objektivan rizik u kome se nalazi maloletna Marija u situaciji daljeg boravka u porodici. Dana tog i tog obavljena je terenska poseta porodici na adresi do koje su tokom stručnog postupka stručni radnici došli posrednim putem. Tom prilikom došlo do hitnog izmeštenja deteta, nakon čega je donet privremeni zaključak o obezbeđenju smeštaja. Ovo znači oduzeto dete. Znači, Ovaj prvi deo koji čitamo oko krivičnog dela nema veze sa ovim delom koji se sada navodi, koji sledi nakon toga. Znači, nije uopšte vođen u vezi krivičnog postupka. Maloletno lice je zatečeno neuredne spoljašnosti, izuzetno higijenski zapuštenom i neurednom okruženju, ispunjenom velikim gomilama razbacane garderobe, obuće i posuđa, do mere u kojoj je otežano kretanje kroz stambeni prostor. Uočen je visok stepen zapuštenosti kuhinje i kupatila. Otac je prilikom neposrednog kontakta zatečen, zbunjen, konfuzan u komunikaciji, odbijajući utisak te probuđene osobe. Ovo je referat tužbe. Na osnovu svega iznetog, tužilac predlaže, pozivajući se na član 81 Porodičnog zakona Republike Srbije, da sud izvede predložene dokaze, sprovede postupak i potom donese sledeću presudu. Potpuno se lišavaju roditeljskog prava navedena lica. Eto, znači čuli ste šta je tužba i šta su argumenti Centra za socijalni rad. Da bi se dete oduzelo u državi Srbiji, dovoljno je da Centar za socijalni rad izađe na lice mesta i da konstatuje da postoji neuredan stan. Da se razumemo, niko ovde ne želi da opravdava nekakvo loše postupanje ili nesavesno postupanje bilo koga, pa čak i roditelja. Ovde je suština, da li dete u jednoj socijalno ugroženoj porodici, ljudi koji se bore za golu egzistenciju svoju i svoje porodice, imaju pravo da odgajaju svoje dete shodno svojim mogućnostima i svojim uverenjima. To je ono pitanje koje se ovde postavlja. To je pitanje koje se ovde nameće. Da li ljudi koji imaju težak život i teško prolaze kroz ovo vreme u kome se nalazimo, mogu da slobodno podižu svoju decu bez straha da će im neko zakucati na vrata i oduzeti im dete. I onda prevaliti na njih u ovom vremenu ovog divljeg kapitalizma da svoja prava pokušaju da ostvare. Ovi ljudi su imali sreće da su naišli na druge dobre ljude i ja sam zato uveren da smo ipak društvo koje će smoći snage da se ovome odupre. Pa makar i stradali na tom putu odupiranja ovome što nam se nameće. Ovo je ispit za sve nas kao ljude i kao zajednicu, da li mi možemo ovome da se suprotstavimo. Znači, da li mi možemo da se solidarišemo i da li možemo da pomognemo jedni drugima kada dođemo u ovakve nedaće. Ja ću ovde završiti oko ovog izlaganja u vezi porodice, da ne bih više zamarao s ovim. Postupak je u toku, a videli ste glavne segmente i glavni način i matricu postupanja. Hoću da ukažem sada neke zaključke koje u svojoj praksi i u praksi ovog predmeta ja povezujem da se dešavaju i da su trenutno na sceni u našoj državi. Ovde je problem što sve ove postupke i ovakvo postupanje i postupanje po ovom zakonu o nasilju, sprečavanju nasilja u porodici, nije problem kada tu odlučuju sudije i tužioci. Verujte mi, šta god mi mislili i kakve god mane imali na njihovo postupanje, oni su jedini merodavni i svode mogućnost postupanja na neku grešku koja uvek postoji, ali je u nekom kakvi smo mi, takvi su oni. Ovde je problem što sve ovo ispostavlja se koordinišu, mi to zovemo nevladine organizacije, ali to su daleko od nevladinih organizacija, to su sve nekakve udruženja koja su sva finansirana bilo od naših institucija, bilo stranih državnih institucija. Nećete verovati, ja sam stekao to poražavajuće saznanje pre 4 dana na tom okruglom stolu, da koordinaciju svih tih službi koje treba da budu koordinisane u cilju što hitnije zaštite od nasilja u porodici, sprovodi jedna nevladina organizacija. Zove se Autonomni ženski centar. Sačekajte. Ja sad otvoreno ovo kažem, postoji tonski zapis sa tog okruglog stola, ja ću se potruditi da ga pribavim, to je zvaničan okrugli sto bio. Oni su se tu, čućete, moći javno da čuje, hvalili da se njima institucije koje postupaju po zakonu o sprečavanju nasilja u porodici, njima obraćaju za tumačenje kako da se postupi u nekim situacijama ili kako da se neka odredba tog zakona primeni. Pazite, nema ništa loše u tome da se neko iz civilnog društva, i ovo je jedna vrsta organizovanja u okviru civilnog društva, bavi praćenjem ili iniciranjem nekakvog postupanja državnih organa. Ali ovde je nešto sasvim drugo u pitanju. Ovde je jedno jako delikatno pitanje povereno nekome ko niti ima stručna znanja, niti ima ovlašćenje da se meša u tako nešto. To je po meni matrica koja treba da se nametne kao društveno prihvaćena. Znate, kada policija jednom izađe na teren u ovakvoj situaciji, pa drugi put, pa treći put, prosto to je pravilo po kom se postupa. 10. put, kada budu bilo kome od nas zakucali na vrata, prosto vi nećete imati kome da se obratite i nećete znati u kojoj proceduri da se branite. Meni deluje da su sve institucije na tom okruglom stolu, postoji tonski zapis, momak iz policije koji je određen da postupa po tom zakonu na teritoriji opštine Zvezdara, u jednom trenutku ohrabren otvaranjem diskusije, jer nije bilo sve u njihovom tonu, rekao je, ali ja sam često u moralnoj dilemi kako da postupim u situaciji kada dve strane jedna drugu optužuju, a moje izricanje mere dovodi do konkretnog narušavanja tog odnosa u toj porodici na jednu stranu. I to potpuno, znači odstranjuje se, to lice se odstranjuje iz porodice, odstranjuje se iz stana i ta porodična zajednica je rasturena. Čovjek je to spontano, vidi se iz prakse, susreće se s tim i kao zdravomisleća ličnost izneo je svoju dilemu. To je sve snimljeno, znači, opet ponavljam, usledilo kakva moralna dilema, postoji prijava. Evo, tu su i kolege, svi znamo šta znači prijava. Prijava, dok se ne ispita, dok se ne utvrdi nešto, ne znači apsolutno ništa. A pogotovo imajući u vidu ove sve statistike koje sam pre toga naveo. Znači, u startu ste sigurni da više od 50% tih prijava su neosnovane. Ne može prijava sama po sebi da bude razlog da vi se na tako grub način mešate u porodične odnose. Da, propustio sam da navedem, taj momak je naveo da trpi pritiske u sklopu ovoga što je rekao. Ja shvatam šta se sada dešava. Sada se trenutno kod nas ovo pitanje lomi. Da li će se prelomiti na to da će ti službenici policijski bez savesti reći dobio sam zadatak, rečeno mi je, nekog je tu izbrifingovao, neko iz nevladine organizacije i oni se više uopšte ne upuštaju šta to proizvodi, kakve posledice u našim porodicama. Mislim da, i zaista ne znam koliko je neko od vas gledao ovaj film Leviatan, baš tretira temu kada se neki nadobudni advokat meša u probleme koje trpi običan čovek u sukobu sa ovim sistemom, ali moja prva pomisao kada sam u sve ovo ulazio bio upravo to. Da li ja ovime mogu da pomognem i sa mojim postupanjem mogu da pomognem ovim ljudima u ovoj konkretnoj situaciji, i ja sam nažalost došao do zaključka da se zaista plašim da li ću moći ja kao pravnik i uz pomoć svih ostalih kolega koje se javljaju moći da pomognem u ovoj situaciji. ukoliko ne bude bilo zaista reakcije javnosti, da se javnost zainteresuje za sve ovo, ali na jedan primeren način, bez stvaranja nekih senzacionalnih afera ili ne znam čega, već sa jednim istrajnim interesovanjem za sudbinu ovog deteta i ove porodice. Ideja ove cele globalističke priče jeste atomizacija društva, svođenja svih nas na jedinke u odnosu ne čak ni sa državom, već sa njihovim privatnim korporacijama. Svi znate da je na zapadu, pogotovo u Americi, to vam svima sledi jedno po jedno, je trend da se državne institucije polako izmeštaju u korporativne sisteme, da svode jedinku na odnos jedinke sa korporacijama. To je sudbina koja nas sve čeka, ukoliko ne budemo uspeli da se izborimo za to da osnovna ćelija ovog društva bude ono što smo svi učili, a to je porodica. Znači, ovde je pitanje napada na porodicu kao poslednju odbranu od ove pošasti globalizacije, koja je praćena svim ostalim licima i naličima i svojim satrapima. Iz tog razloga ja sam i pristao da govorim ovde kao pravnik, kao neko ko se bavi pravom. Ne volim da govorim o aktuelnim i živim predmetima, ali prosto u postupanju ovde susrećem se sa jednim zaista ledenim zidom s kojim kad se susretnete izlazi samo jeza. Ja sam 2 puta odlazio sa njima u Centar za socijalni rad na te razgovore. Znate kako, ja njih stišavam konstantno, da se oni emotivno ne uključuju, odnosno da, što oni kažu, pokažu saradnju. Da ne bi oni osetili taj njihov gnev. Na poslednjem razgovoru priča je bila da li su grablje na putu od ulice do ulaza u kuću gde ljudi žive, zašto se te grablje ne sklone sa ulaza. Pitanje je bilo da li oni ljudi imaju nekakvu medikamentsku terapiju. Pitanje je bilo kakvo je radno vreme majke. I 4. pitanje, ja sad ne mogu da se setim, znate, pitanje odnosa roditelja s detetom, svesti na ovo što oni njih pitaju i na te banalnosti, to je, teško je suzdržati se u takvim okolnostima. Mi smo pokušali da ovo prebacimo na teren prava, pokrećemo relevantne postupke, ali se plašim da bez konstantnog pritiska i fokusa javnosti ovo će ostati jedna uzaludna borba i vapaj u pustinji. Zato ću vas zamoliti da ostanete fokusirani na sudbinu ove porodice i da, ukoliko možete, pružite im na taj način podršku da istraju u ovoj borbi. Ja ću vam samo reći, ljudi kad se sretnu sa ovim postupcima često padaju u očajanje. Ja vas zato molim da ovim ljudima pružite podršku. Ja ne volim sentimentalne priče, volim da se držim prava, međutim, očaj koji sam ja vidio u očima ove porodice, nakon što su shvatili da im je danas uručena tužba za lišenje roditeljskog prava, mene tera da ovo govorim umesto njih. Znate, očaj s kojim se susreće porodica koja ne može da vidi svoje dete 2 meseca, ne znam, mora da nas motiviše i da nas pokrene da nešto učinimo. Shvatite, njima je sada uskraćeno i da viđaju dete po modelu jednom u 2 nedelje. Zašto? Zato što postoji dojava da su oni navodno snimali decu u ustanovi gde je njihovo dete smešteno, što je notorna laž. To im je izgovor da uskrate i da viđaju dete na pola sata jednom u 2 nedelje. Ja ne znam šta da vam kažem. Ja ne znam šta da vam kažem. Sa onima koji treba da postupe, to je sud, dobijate hladan odgovor, čekamo. Mi u ovakvim situacijama imamo proklamovan interes deteta. Šta će biti s ovim detetom? Posle ovolike razdvojenosti sa porodicom. Niko se ne pita. Čak i da je sve tačno, kao što kažu, čak i da sve ja ovde lažem vas, to je moralo da se utvrdi do sada, a ne da se čeka 60 dana. To je moralo do sada bude sve raspravljeno, utvrđeno, u sudskim odlukama, lekarskim izveštajima. Ništa od toga ne postoji. Oni su se sad dosetili, pa porodicu upućuju na nekakve preglede. Što nije ništa sporno. Recite mi, ko danas u ovom društvu je sasvim normalno? I zar onda svi treba da budu lišeni roditeljskog prava? Ali to su sve pokrića, to su sve izgovori, to je sve zamajavanje, a cilj je izmestiti odlučivanje u nekima koji nemaju nikakvo znanje niti kompetentnost. I samo da završim, znam da sam odužio, izvinjavam se. Isto, jako bitna stvar. U ovom društvu, da, ja sam prvi put se susreo s ovim nasiljem u porodici pre 6 godina. Optužba je bila još ozbiljnija od ove koja je ovde stavljena gospodinu. Ja sam tada upao u ozbiljnu moralnu dilemu prilikom preuzimanja slučaja, jer znate, nije lako u takvim stvarima postupati. Međutim, u tom trenutku pročitao sam, ja moram da pomenem tog čoveka, zaista pročitao sam jedan tekst, u Politici je bio doktora Zorana Milivojevića. On je tada ukazao, tada je bila priča o poveravanju većih prava u pitanju socijalne zaštite i prevencije nasilja u porodici, centrima za socijalni rad, nastavnicima, školama, pedagozima, psiholozima. I meni je to tad bio podstrek i da shvatim da sam ipak pravilno postupio. On je rekao, to nas vodi u lov na veštice. Jer šta se dešava? Dešava se da se nešto što nije njihova ni struka ni nadležnost, a to je pitanje utvrđivanja, postojanja, trauma, povreda, nasilja i tih problema poverava centrima za socijalni rad, učiteljicama, nastavnom osoblju, školskim pedagozima, školskim psiholozima. Namerno govorim školskim, jer to su lica koja nemaju nikakvu, ali nikakvu stručnu osposobljenost za to. Kursevi koje oni prolaze od strane nevladinih organizacija nisu stručno osposobljavanje. Znači, to da budemo načisto. To je zamajavanje. A šta je posljedica toga? To je posljedica da oni hoće da se bave nečim što im nije posao, umjesto da se bave svojim poslom. Njihov posao je školski pedagoški rad, psihološki rad u školi, nastava u školi, a ovima pitanje socijalne zaštite porodice i pojedinaca u društvu. A ne da oni utvrđuju i prosuđuju i presuđuju da li postoji nasilje u porodici. Bogu hvala, i taj je slučaj bio potpuno neosnovan, ali ću vam reći da smo tada veštačenje, koje se svelo na psihijatrijsko veštačenje, čekali 1 godinu dana. Znate, 1 godinu dana. Sreća je da je tu zaista bilo sve u redu, ali šta da nije bilo sve u redu? Čekati 1 godinu dana u takvoj situaciji. Moja zaključak je bio da se bitno pitanje nasilja i zlostavljanja ne sme i ne može poveravati centrima za socijalni rad i ne sme se pitanje roditeljskog prava i prava deteta, znači ovde nije samo pitanje roditeljsko pravo, nego pre svega prava deteta na porodicu, uskraćivati od strane i poveravati odlučivanje o tome centrima za socijalni rad i još gore da u tome konsultativnu ulogu imaju nekakve nevladine organizacije. Ja bih s ovim završio, izvinjam se što sam odužio, hvala vam. temu. Dušane, izvolite. Hvala. Pa ja potpuno se složio sa sagovornikom advokatom i dodobih da Centar za socijalni rad nikako ne može da ima ingerencije izvršne sudske i zakonodavne vlasti. Mislim, to ne može. Pa se oni nisu školovani, nisu... A nasilje je krivično pravni deo. Kako može neka psiholog Smilja Igić da bude u poziciji, da ona odlučuje šta je nasilje? Ne možete vi da kažete, recimo, znate, on će možda biti serijski ubica za 7 godina, pa hajde da mu oduzmemo mi sada dete na vreme. Možda će biti, možda neće. Možda će majka biti luda za 3 meseca, ali ona nije luda bila u trenutku oduzimanja deteta. Znači, 3. oktobra ove godine, kada je njima oduzeto dete, oduzeto je bez bilo kakvog validnog pravnog osnova. Oni su tek kasnije počeli da čitavim nizom akata, koji su potpuno suludi sa pravne tačke gledišta, da pokušavaju, to je ono što sam malo pre pokušao da kažem, da pokušavaju da... Oni su prvo oduzeli dete, pa su onda... a pokušali da proglase oca nasilnikom, pa su ga terali u Palmotićevu, pa je onda psihijatar rekao, ja u ovome neću da učestvujem, i on je dobio izvanično da čovjek nije sklon nasilju ni prema sebi, ni prema drugima, a krivična prijava koja je bila neosnovana, odnosno, znate, prijavljivanje krivičnog dela, lažno, znači vi kada nekoga lažno prijavite, vama je priprećena zakonska kazna do 3 godine zatvora. Ne možete vi nekoga lažno da optužite, ne možete vi reći on je ubica. Vi morate da odgovarate zbog toga, ako nije. Znači, ako je počinilac dela, u redu je, ali ovde, znači, Centar za socijalni rad postavlja se u sve 3 grane vlasti. Ali nije samo Centar za socijalni rad. Ono što je mnogo interesantnije, što, mislim, ovde niko nije propratio, pomenuti samo Autonomni ženski centar, ja sam kroz svojih 18 pitanja uputio još odavno Centru za socijalni rad u Ruskoj, jer oni imaju, pazite, PR službu. Ja kad sam zvao Centar za socijalni rad Zvezdara, javila se ta Smilja Igić, psiholog, i bila je onako... Ok, dok nisam rekao Trkulja. Kako sam pomenuo porodice Trkulja, osjetilo se u glasu jedan totalni košmar. I on rekao, ne, mi imamo PR službu, kaže, u Ruskoj, vi kao novinar tamo uputite pitanja. Ta pitanja sam uputio, dete uzeto 3. ja ne znam, piše tamo tačno kada, nekoliko, posle tog intervjua koje sam vodio. U stvari, ja to nikada ne bih ni uzeo, da ovog čoveka nisam vidio. Ja sam s njim pričao sat i nešto vremena, vi kada pogledate nekome u oči i kada čujete tu životnu priču, vi ne možete da ostanete ravnodušni. Kada čujete u 12 sati uveče, recimo, plač i jeca i majke, i kada vi to slušate 60 dana, pa vi da ste od kamena, ne, jednostavno ne možete. Ono što mene čudi jeste taj nedostatak empatije, ne samo u Centru za socijalni rad, jer Centar za socijalni rad Zvezdara je samo pokriće za ono što se valja mnogo više. Znači, tragom toga, ja sam postavio tih 18 pitanja, nikad nisam dobio odgovor, postavio sam pitanja direkcije policije i ministarstva i oni su rekli da ću odgovoriti u roku od par dana, nikada nije niko odgovorio. Znači, šta je mene začudilo? Mene začudilo da za ovih 60 dana je totalni zid ćutanja za novinare, ali i za medije. Pazite, niko nije odgovorio ni na jedno jedino pitanje. Ali, naravno, da smo išli dalje, ne sam, naravno, sa kolegama koji su iskusni od mene, koji se bave istraživačkim novinarstvom i u svetu i ovde, pogotovo u Srbiji, i došli smo do sledećih podataka. Recimo, meni je, znate, ako hoćete sad ste pravu istinu, pratite trag novca i motiv. Autonomni ženski centar je za 2014, 2015 i 2016 godinu, znači, kroz Autonomni ženski centar je protrčalo 2 miliona evra. I sada, samo 2014. godine je prosječan broj zaposlenih 7, 2015. godine je prosječan broj zaposlenih 5 i 2016. godine je prosječan broj zaposlenih 5, što možete pogledati, mislim, ja ću javno i objaviti ceo njihov finansijski izveštaj i kompletan i mnogo više od toga. Oni se nalaze u Tiršove 5A, što je vrlo simptomatično iz više razloga, jer tu je, koliko znam, sekretarijat za dečju zaštitu porodično bio, ne znam da li još uvek, Jeste, tako? Ovi su broj 1. Da, ovi su broj 5A. Mislim, vrlo malo podataka vi možete da dođete u tom Autonomnom ženskom centru, a od više osoba sam čuo, ukoliko ih spomeneš, kaže, ti si završio sa svojim životom. Oni su nervirljivi, pazite. Ali hajde da to postimo. Znači, bitno je malo ovo dete od 6 godina. Ja sam se zbog nje uključio, ne zbog senzacionalizma, ne trebaju lajkovi, ne trebaju tiraži, ne treba senzacionalizam. Eto to nekome drugome. Sve to. Ali ovde treba pravda. Jer, pazite, pravo je nastalo od pravde, kao svoje majke. Ako to dete tamo 6 godina trpi zlostavljanje, a trpi zato što je odvojeno od svojih bioloških roditelja, ako oni 60 dana plaču, ako se tom detetu pojavljuju rane nepoznatog porekla, da li je to ustanova koja je adekvatna za tu devojčicu? I plus da niko to ne može da proveri. Mislim da niko ne može od, ne znam, tih udruženja, ja nisam niti gravitiram, znači odmah se razumemo, nikakve političke partije, ništa, čak sam njima savjetovao, ogradite se od političkih partija, samo će zlo da vam nanesu. Jer oni nikada nikom nisu pomogli da se sepi. Samo su tu bili zbog nekih par procenata nečega. Da li glasova, da li uguraju u gradsku skupštinu. Znači, to mene zanima. Ja se bavim istraživačkim novinarstvom vrlo ozbiljno. Do kojih podataka sam ja došao? Ja sam došao do podataka da je Smilja Igić koja vodi glavnu reč. Da li sam u pravu kada, ako bih rekao da ona vodi glavnu reč u celom postupku oduzimanja maloletnog deteta, vaše čerkice 6 godina? Koja se na jedan neverovatno neempatičan način ponaša, ona su osnivač pravnog lica zavedenog pod brojem 2809-8339 u APR-u, zajedno sa čovekom koji se zove Dobrivoje Mladenović sa JMBG-om 0103 958742030 koji ne postoji u evidenciji matičnih brojeva u Srbiji. Znači, što možete sami da proverite. Šta se desilo? Prilikom osnivanja tog njenog udruženja, vidite, ja sam je zvao još nekoliko puta, on je zvao više puta i ona je često puta rekla nemam vremena. Okej, ako ti imaš vremena kao psiholog u Centru za socijalni rad, a kako imaš vremena da se baviš ovim udruženjem i kontaktima sa Norvežanima, jer to pravno lice u stvari se zove Crisis Center for Men. U prevodu na srpskom jeziku krizni centar za muškarce. I to za muškarce. U Norveškoj to nije tako. Znači, a priori su već muškarci osuđeni kao nasilnici, što meni odme ušlo u uši, pa čekajte, mogu da budu nasilnici žene, mislim, hipotetički ili kako god. Zašto bi samo jedan rod? Onda sam polako počeo da shvatam i sebe da pitam, ali kako ova žena odlučila o sudbinama tamo neke dece, proglašava za nasilnike nekoga, ja ne znam koji je taj broj u pitanju, ali bi bilo vrlo interesantno pogledati koliki je broj proglašen od strane Centra za socijalni rad nasilnika i sa kolikim brojem klijenata ova organizacija koju ona suosnivač radi. To je već za, recimo, upravo kriminalističke policije, mi imamo vrlo dobre istražitelje u službi za borbu protiv organizovanog kriminala, mi imamo vrlo dobre sudije, vrlo dobre pravnike koji bi mogli da se pozabavaju ovim slučajem, a ovo je čisto krivično-pravni, odnosno pravno pitanje. Ne može jedan psiholog da bude i pravnik, i sudija, i policajac, i sveštenik, i ne znam šta. I o čemu se radi? Naravno da recimo on sutra za te usluge ne bi mu da plati, da bude bolji otac, jel da? Pa da bi mu se eventualno vratilo dete za godinu, dve, da za to vreme dete bude praktično talac. Jer mora da prođe tu školu, jer tako Norvežani su doneli neke preporuke tu, za tu, pošto su oni sa Norvežanima, tad je ušlo 350 ili 530.000 dinara u tu organizaciju, vrlo interesantno na koji način je to ušlo i odakle. Znači, to je već pitanje za poresku policiju i finansku koja nikada u životu nije ušla ni u jednu nevladinu, smešno je govoriti nevladinu, ja sam odavio spisak kako to ide, znači ta šema, to uopšte nisu nevladine organizacije. Te nevladine organizacije od 3 do 5 ljudi praktično kroje sudbine 8,8 miliona ljudi, a po zadnjem izveštaju centralne CIE, koji je objavljen pre neki dan, piše da u Srbiji će do 2050. godine broj stanovnika morati biti smanjen za skoro 3 miliona, sa 8 miliona i 800 hiljada na 7 miliona i 900 hiljada. Znači, Srbija će zabeležiti pad populacije od 33,35 33,3%. Za isto vreme Norveška ulazi u prve tri. Znači sa povećanjem stanovništva imate tačno za nekih milion i nešto. To prelivanje, da i Rusija je u padu sa 13,1, Srbija je zadnja u Evropi od svih evropskih zemalja, iza nje je samo Letonija i Litvanija. E sada, koji je motiv da neko ko radi u Centru za socijalni rad i koji je toliko zauzet da ne može da odgovore i ne na novinarska pitanja, nego ni roditeljima koji nemaju kontakt sa svojim detetom, ne sa njenim, nego sa svojim. Koji je motiv da neko bude toliko, znači nema vremena za svoj posao, ali ipak ima vremena za ovu organizaciju Crisis Center for Men. Znači, koji je motiv? Znači, da li je to motiv neke humane, duhovne prirode ili je motiv u nekim, to bih ja zamolio da se malo bolje pogledaju ti finansijski izveštaji koji su vrlo neobični za 2014-2015, jer su oscilacije vrlo velike i pretpostavljam da tu ima puno toga što i nije proknjiženo, dok od Autonomnog ženskog centra jasno se vidi prolaz tih 2 miliona i jasno se vide mnoge stvari. Nažalost, novinar koji je bio sam dobio infarkt i nije tu da to još pojasni taj finansijski deo i da se vidi da su te nevladne organizacije, mislim, pazite. Da li nas, mi ovde koliko smo, možemo da otvorimo neku nevladnu organizaciju i da imamo takav utisak da 250, da ne kažem, idiota u Skupštini Srbije usvoji neki zakon koji je protivprirodan, protivpravan, koji je zakon koji je koji nema vez mozgo, koji potire sam sebe, mislim, u konačnici. Da li mi imamo prava, znači, da li mi imamo tu moć da možemo da utičemo na 250 ljudi koji tamo dižu ruke, nemaju pojma zašto dižu ruke. Jer on ne može da pročita 360 strana predloga zakona od uveče, kad mu se dospije u 19 časova do glasanja ujutru 10. Pa da ima fotografsku pamćenje, nemojte da se pravimo, hajde da stvari nazivamo pravim imenima. Dosta je bilo tu o bandama, pa nećemo ovo da kažemo, pa nećemo ono da kažemo, pa ovo, pa ono. Oni učestvuju zajedno u toj priči i za tu priču su vrlo dobro nagrađeni. Mislim, što se vidi. Da li je nekom političaru oduzeto dete, znači postoje političari i čak i čelnici grada koji su na istoj opštini i u istom centru za socijalni rad koji su vršili nasilje gde je javno objavljeno. Znači javno, pa postoji tužilaštvo što je zabeleženo da je čovek lupao svojoj ženi glavu o štop pred decom. Pa da li je ta ista Smilja Igić ili da li su ovi iz centra za socijalni rad reagovali na isti način i oduzeli dete? Po čemu se one razlikuju? Kod njih to nije utvrđeno. Kod ovih jeste. Kako to? Da li zakon važi za sve? Ili za njega važi, a za mene ne važi? Pa stanite, hajde razmislite svojom glavom, ne njegovom, ne mojom, ne Trkuljinom, nego na osnovu činjenica, na osnovu onoga što vidite svojim očima, pustite vi mas medije. Oni su nas i doveli do ovde. Praktično mas medije su po meni najveći zločinci u Srbiji. Jer sve što su proizveli, proizveli su na štetu naroda. I na štetu dece. Hteo sam još da kažem, mislim ima tu puno toga, neću ja vas da zadržavam, mada bih volao da vam kažem i da vam iznesem puno toga. Znači, ovde se kod porodice Trkulja radi u jednom krajnje nehumanom odnosu, znači, radnika i radnica centara za socijalni rad. Ona je samo preplašena od te Smilje Igić. Ona je tamo, znači, bog i batina. Ona je bog i batina, očigledno, i za rukovodioce centra, pošto je u zadnjih, koliko ona tamo radi, 10 ili 12 godina, ona je došla iz Novog Sada, ovde, ona za tih 10-12 godina promenjala se 2 rukovodioce centra za socijalni rad. Ona je ostala, znači, da je ona, verovatno, pretpostavljam, to je, kako se kaže, supermenka, šta li je, nema pojma. Da, i naravno i s ovom današnjom, znači šamarčinom koja je lupila ne porodici Trkulja, nego celoj Srbiji, jer pazite, vi možete da sada odete odavde i da kažete, mene to ne zanima, jedna devojčica više manje od 6 godina u Srbiji. Ko zna koliko je dece pre ovoga? Ovo je prvi put sada u javnosti izašao na malo većem nivou. Na nekom nivou, nije većem, tek će izaći na većem međunarodnim okvirima, ja to garantujem obećam dok god budem bio živ. Ali, da vam kažem jednu stvar, vi možete potpuno da propustite, znate, u Srbiji postoji jedan veliki problem, a to je ono što, ako ja nisam dobio šamar, meni se to ne dotiče. To što njega će da biju na ulici, pa ja ću preskočiti preko njega, jer znate, možda je on pijan, možda je drogiran, možda je on... Međutim, onaj koji je drogiran, heroinski i kokainski zavisnici, njima se deca ne oduzimaju, naprotiv, njima se opraštaju porezi od 5 miliona evra, njima se daju sve beneficije i privilegije. Kako to da oni nisu pod udarom zakona i nevladinih organizacija? Na koji način, kako oni to izbjegavaju te stvari, kako to njih hendluju? To je vrlo interesantno. Kako to sudije, recimo, u ekstremnim slučajevima, kao što je ovaj, kako to mogu da produžavaju na 2 meseca, 3 meseca, možda 100 godina? Pa sutra to dete može biti, mislim, ono je već sada trajno psihički oštećeno, da se mi razumemo. 60 dana, a period adaptacije traje 15 dana. Ono 60 dana od svojih roditelja. Znači, ja bih voleo da svako od vas ima njegov telefon, da uveče, ljudi su non stop dostupni, uzmite, nazovite ih, da li ćete izdržati 3 dana od jece, plača i zapomaganja. Ja ne verujem. Ako budete izdržali, ja, mislim, ne znam kakvu nagradu možete dobiti. Znači, toga očigledno u Centru za socijalni rad, a Zvezdara nisu svesni. Ako hoće da pomogu, oni to mogu, ali očigledno da oni to ne žele, da je njihov motiv sasvim druge prirode. Veza koja bi trebala da se traži, to je u ovom, po meni, sukobu interesa. Znači, vi radite u Centru za socijalni rad, imate neku, ili ste suosnivač, i tako dalje. Pa pazite, te usluge sigurno ne vjerujem da pružaju džabe. Znači, one mogu da se vuku samo iz ojađenih roditelja, jer oni ne bi ni došli u Centru za socijalni rad, ili to su ljudi koji nemaju novca. Znači, može da se vuče samo iz Ministarstva za rad, socijalno i boračka pitanja. Znači, a to ko puni taj budžet? Pa punite vi i vaše deca, mislim. Vi ste država, ne nevladne organizacije. Nije tamo neki premijer, premijerka ili... Pazite, nisu oni krivi, krivi ste vi. Zato što to dozvoljavate. Vas ima 8 miliona, njih ima tek šačice. Mislim, nemojte da zamenjamo teze. A zašto? Naš odgovor je mnogo važniji od bilo kakvog pitanja i bilo čega drugog. Znači, ovo je posljednja, ujedno i posljednja linija odbrane. Znači, ukoliko ovde, ukoliko se ne odbranimo i ne odbranimo našu decu, ne, mislim, svaka sledeća tribina, zaboravite. To je tako. Hvala Dušanu Velkovskom. Sada bih zamolio oca devojčice, tako da i on nešto ispriča ukratko svoje razvoje svega ovoga. Pomaže Bog, Gospoda, braće i sestre u Hristu, i hvala vam beskrajno što ste došli i što ste uz nas. Hteo sam da naznačim redosled događaja kako se dešavao, znači da vas uputim u situaciju. Bukvalno nakon otimanja, odnosno što oni kažu izmeštanja deteta iz našeg stana, 20 dana nakon toga, pre toga, znači desilo se da su nas pozvali iz Centra za socijalni rad i tražili su da mi dovedemo dete na osnovu anonimne prijave. Znači, pazite, nisu rekli nikakva kakva je anonimna prijava. Znači, tražili su da mi dovedemo dete u 3 sata popodne, znači, našu ćerkicu, i da oni imaju navodni nacrt za nas koji će oni navodno nama da daju šta mi da radimo. To se dešavalo 20 dana pre nego što su nama oteli dete. Sad gledajte dalje šta se desilo. Moje supruge i ja smo otišli, znači, u Centar za socijalni rad u 3 sata bez deteta i pitali smo, molim vas, o kakvoj anonimnoj prijavi se radi i o čemu vi govorite i kakav nacrt vi hoćete nama da date. Oni su rekli tada, znači, te službenice centra, niste doveli dete, mi ćemo to da uredimo na naš način, Znači, uradit ćemo sa policijom, znači sutradan, tako su rekli, kaže, mi ćemo doći sa policijom i vama ćemo uzeti dete s tim da ćete vi izgubiti roditeljsko pravo. Mi smo tada pitali, molim vas, recite nam zbog čega, u vezi čega, o čemu se radi. Znači, evo da vam kažem, protiv moje supruge, niti protiv mene, ne postoji ni jedna krivična prijava, znači, niti krivičan postupak da se vodi, niti prekršajni. Znači, apsolutno, i ta anonimna prijava o kojoj oni pričaju, mi nismo niti videli, niti čuli, niti znamo o kakvoj prijavi anonimnoj se radi. Niti da li se radi. Ne. Samo je ta gospođa, to je samo... Ne postoji nikakav akt. Druga stvar, nikada nije bilo apsolutno nikakav... Sa sadržajem anonimne prijave. Ne postoji, znači nije nam apsolutno data nikakva, znači nama je samo ta gospođa pomenuta, jeste, ona je rekla da postoji anonimna prijava i da ćemo mi taj nacrt navodni dobiti, znači šta oni hoće od nas, znači totalno, apsolutno nejasno objašnjenje, gdje smo mi bili potpuno zaprepašćeni, o čemu se radi. Mi smo tada zvali našeg prijatelja Filipa Laznića, znači advokata koji je nama rekao, bez sudskog naloga, kaže, ne mogu da vam oduzmu dete, o čemu vam oni govore, mislim. Evropsko govori da govori samo u dva slučaja, član 7, govori da jedno u detetu pristanak i jedno u sudsku odluku. Da. Evropsko govori da pravično na detetu slučna. I... Sad evo da vam dalje naznačim šta se dalje dešavalo. Znači mi smo tada otišli iz Centra za socijalni rad, znači ja i supruga, bukvalno smo bili izbačeni, znači bez ikakvog objašnjenja i jednostavno vratili se kući, znači u uverenju, znači da bez ikakvog, znači nema nikakvog sudskog postupka protiv nas, mislim o čemu ovi ljudi pričaju, znači te socijalne radnice. Znači, i bukvalno smo bili u uverenju, znači da apsolutno možemo, znači, pazite, naše dete nikada nije bilo gladno, niti žedno, niti zapostavljeno, sva medicinska dokumentacija postoji, znači mi smo vodili računa o njoj, znači mi smo pravoslavna porodica koja živi 6 godina u crkvenom i opštinskom braku, o tome se radi i nikada nikakvog nasilja među nama nije bilo. Sad šta se dešava dalje? Nakon tih 20 dana, to je otprilike nekih 20 dana, ja ne mogu tačno setim koliko dana je prošlo. Pazite, mi smo se preselili, znači isto na Medakoviću živimo, znači našli smo stan koji je povoljniji, nismo imali apsolutno nikakvu obavezu, niti se njima javljamo, o tome se radi. Nakon toga, 3. oktobra, znači u 8 sati ujutru, pazite, mi smo već tad bili još u fazi preseljenja, znači bile su kutije, bile su stvari koje su trebale da se slože, smo se mi preseljavali, čak nam je jedna gospođa, uvaženi sudija, pomagala u tome, u preseljavanju, koji je u penziji. Znači, u 8 sati ujutro, moja supruga je bila na poslu, znači, ja čujem zvonjeno na vratima, i bukvalno otvaram vrata i munjevito uleću 3 socijalne radnice, znači, sa 2 policajca, znači, ja bukvalno zatečen o čemu se radi, znači, ja pitam oni vas o čemu se radi, i jedan policajac meni traže ličnu kartu i kaže, molim vas izvadite vašu ličnu kartu, dok sam ja vadio ličnu kartu, njih 3 su munjevito uzeli dete, iznali napolje, znači munjevito, i bukvalno dok je on gledao ličnu kartu, znači onda su i oni krenuli za njima. Ja jednostavno nisam mogao da reagujem, pazite, tu je policija, mislim, jednostavno bio sam totalno u šoku i zatečen. I onda sam zvao tog gospodina prijatelja I on je rekao, kaže, idite hitno, kaže, u centar za socijalni rad. Ja sam otišao u centar za socijalni rad i, međutim, oni tamo nisu bili, znači to, tamo uopšte nisu bili, ja sam onda zvao telefonom, tu gospođu, pomenutu, nikakav akt. Ona je rekla ovako, kaže, dođite sa suprugom svojom, kaže, u 1 sat, kaže, dok mi spremimo dokumentaciju i dok mi pripremimo akt, odnosno dokumentaciju, da, bez obrazloženja. Ja bih vam samo pročitao u ovom trenutku, evo glasi zakon. Pravo djeteta da živi s roditeljima može biti ograničeno samo sudskom odlukom, kada je to u najboljem interesu deteta. Znači, pravo djeteta da živi s roditeljima, znači, može biti ograničeno isključivo sudskom odlukom. To je početak. Evo, teo bih dalje da naznačim šta se dalje dešavalo. Znači, oni su, znači, moje su tog dana, znači, kada su oteli naše dete, znači, bukvalno, ja i moja supruga smo došli, znači, u Centar za socijalni rad i pojavio se taj naš prijatelj, advokat. Moje supruzi je bilo jako loše tada kada je saznala da dete nije u Centru za socijalni rad, da su oni zvali hitnu pomoć i bukvalno su tada dali, znači, mislim, to je bila jedna strašna situacija, znači, bukvalno, da je moj supruzi bukvalno odvela je hitna pomoć, o tome se radi, ja sam ostao sa advokatom i oni su samo dali to rešenje o privremenom, pod znacima navoda, oduzimanju. Znate? Ne, nije oduzimanju. Izmeštanje, da, izmeštanje, da. E sad vidite dalje, šta se dešava. Mi smo za ovih, znači, taj gospodin je pisao 2 žalbe, znači, koje jednostavno oni nisu prosleđivali uopšte, znači, Ministarstvo za socijalna pitanja, niti, kako da kažem, to Ministarstvo za boračka i socijalna pitanja. Jeste. E sad vidite dalje. Mi smo za ovih 59 dana, znači danas je 59. dan od kada je nama dete oteto. Mi smo dete videli samo 3 puta. Znači to je devojčica od 6 godina. Ona je totalno psihički slomljena. Znači emotivno, psihički. Znači vi da ste ono videli. Znači verujte mi, svako bi plakao da je video takvu situaciju, tolike neizmjerne patnje, znači i deteta i nas roditelja. Znači, u prvom trenutku, znači, pazite, mi, znači, zadnji put smo je videli pre otprilike nekih 2 nedelje, 3, pre 3 nedelje. Znači, to na kratko. Znači, hoću da vam kažem, ona je prvi put glasno plakala i tražila da se vrati kući. Znači, i rekla je, mama i tata, vratite me kući. Ovaj posljednji put, znači, dete, bukvalno samo suza stiže, znači, ne može da izgovori više ni reč. I kaže, očekivala je da je vratimo. I ja sam mi rekao, ljubavi, vratit ćemo te kući, rekao, oni ne daju da te vratimo. Znači, pazite, oni su, radnici iz Centra za socijalni rad su bili totalno ravnodušni na taj njen plač. Znači, to je nevjerovatno. Ja to zaista ne mogu da verujem da može tako da neko bude ravnodušan i da tako nešto uradi. To je sadizam. Sad vidite dalje. Dete, zamislite, evo sad, vi verovatno imate i decu i mislim, šta ja kao roditelj detetu da kažem kada mi dete kaže tata vrati me kući, ja kažem tata će te vrati kući i brane mi, ona kaže pa onda molim te ostanite ovde, kaže ostanite pored mene. Mislim, hoću da vam kažem koliko je to, pazite, nama brane, znači da mi vidimo svoje dete, brani nam ova godina. Mislim, ja ne znam ni šta je. ona. Ja ne znam šta je, mislim, ja se izražavam u okviru bontona, ali vam kažem... Da, ona nije, da. Molim vas, da li advokat možeš da kažeš koji su sledeći potezi i kako javnost u Srbiji može da pomogne da doprinese da svoje slučaje što prereši? Ja sam rekao, znači, javnost mora da bude zainteresovana. Znači, ako može da se probije ovaj slučaj u mediju ili makar ovako, znači nekim alternativnim medijskim pristupom, i ukoliko bude potrebe, ukoliko zaista, ukoliko bude, pazite, ovo je jasno, ne može da bude jasnije od ovoga. Znači, ne može da bude jasnije od ovoga. Ja ću pročitati samo još jedan član koji je Konvencija o pravima deteta, ako se već pozivamo na međunarodne stvari. Kaže, strane ugovornice će obezbediti da dete ne bude odvojeno od svojih roditelja protiv njihove volje, osim kada nadležne vlasti uz sudski nadzor odobre u skladu sa važećim zakonima i postupkom. Znači, ovde nema šta da se priča. Ovde treba primeniti zakon. Naš zakon... Da li možemo da molimo patrijarha da... Pazite, kogod ima dobru volju, može da pomogne. Ja ću vas samo još jednu stvar zamoliti. Nemojte ove ljude terati da mnogo pričaju. Ja sam s njima provodim i znam da preživljavaju ovo jako teško. Nemojte ih mučiti da proživljavaju sve ovo što proživljavaju svaki dan. Ja znam i kakav su stres dožive svaki put kad s njima razgovaraju i šta su danas ljudi doživjeli kad su shvatili da im je uručena ova tužba. Poštedite ih ako može, ono što vas zaista zanima konkretno, pitajte ih da ih ne bi mučili ovde da to prolazi. Izvolite. Ali pravite njima problem zato što ona to tretira kao incident. Evo, gospodine, evo sad ću vam reći to što sad... Znate, imate skupove, svaki skup je manifestacija nešto. Prijavit ćemo. Ili je manifestacija slabosti, oni obožavaju to. Da dođe 5 ljudi i da se onda ismevaju, da seire i da se nadahnjuju time u svojoj opakosti. A kada vide da su ljudi zainteresovani, ali pazite, to mora, ako se radi, da bude zaista masovno. Prvo, da postoji odziv i da bude... u okvirima zakona. Bez incidenata, bez nečega što može na bilo koji način da bude protumačeno kao nasilje ili napad na bilo koga. Verujte mi, svaki incident čekaju kao izgovor. Vi ne shvatate ovo što sam malo potpisao. Oni to sada konstruišu u pokušaj napada na tu decu tamo. I onda kažu, mi vama ne možemo da damo da idete da vidite svoje dete ni tih pola sata, jer su druga deca uznemirena. Razumete? To je monstruozno. Dokle može pokvareni um da dopre. Oni mogu dete da dovedu u centar za socijalni rad kad god hoće i da se u centru vrši viđenje deteta. Ali shvatite, danas to, kad oni pričaju ovim nesretnim ljudima koji ne shvataju šta su im u tom trenutku uručili i pričaju im priču, ja kažem, pa vi recite im da ste im dali tužbu za lišenje roditelja, ne zamlačujte ih. Vi im predviđate lišenje roditeljskog prava, a kao rešavate njihov problem da li je grabulja na putu do kuće, da li je on popio lekić ili nije popio lekić. Razumete? Oni ne rešavaju problem. Znate, oni prave, idu u tom smeru. Imam jedan konkretan predlog koji je ova čirilica super odradila kad smo u Kulturni centar Beograda naterali da piše čirilice i masovno državnih institucija. Evo ovdje smo parli medije, СРБИН.инфо, Facebook reporter i još neki drugi. Objavit ćemo ovome. Taj video prilog koji objavimo i sve ostalo, ne samo da se širiti po društvenim mrežama, ne, nije to bitno. Prosledit ćemo tačno mailove ministarstava i određenih državnih organa. Bombardujte sa mailovima, ne samo vi, nego 100, 200, 300 prijatelja pošaljiti da i oni bombarduju. Mi smo tako sa 5-6 hiljada, gospodin Đošić je to organizao, 5-6 hiljada mailova je svaki dan dolazilo u kulturni centar Beograda, posle par dana su rekli obustavite sve, ne možemo da radimo, odmah su stavili ćirilicu. Biće blokirani, biće svi blokirani državni njihovi organi, ali ako budu, mora da budu par hiljada mailova svaki dan, sinhronizovani isti. I mi ćemo, ako treba mediji da sročimo zajedno sa advokatom koje je saopštenje, koje je poruka. Jedna od poruka će biti ova priča mora da se vidi na RTS, jer mi iz svojih džepova dajemo pare za taj RTS. I ove teme da budu, a ne parovi. Ne, vidite, oni navode u tom rešenju kojim se dete smešta u ustanovu i time se vrši oduzimanje. Naveli su da je osnov recidiv nasilja. Znači, ponovljeno nasilje. A ne postoji. Znači, ja sad koristim jedan rogobatni pravnički jezik. Ne postoji da je utvrđeno da je nasilje bilo ranije vršeno, bilo da se sada vrši. Ili bilo postupak. E sad, odbačen je postupak, prijava za to je odbačena. Ako je odbačena, ne postoji. Pazite, ja sad govorim rogobatnim nije utvrđeno. Toga nema. Znači, i svi moraju tako da se ponašaju. Sve ustanove, sve institucije. Niko ne može da kaže, ali bila neka prijava, pa šta? Ne, ne radi se to, prijava... Ne, netačno, to što vi kažete, netačno je, prosto netačno je, to što piše je netačno. Posle 2 sata sedenja ovde, zahvaljujući ovoj gospođi, mi saznamo da je detetu dodeljen advokat po službenoj dužnosti, da je advokat zadnjeg dana, posle 15 dana reagovao. Znači, to dete, molim, centar, ne, samo izvinite, centar za socijalni rad je propustio da tom detetu pruži zaštitu 14 dana. Znači, ko je tog advokata postavio, kako su ga odabrali, kako je do toga došlo, šta se tu veša, ja vama samo da kažem stvar. Ovo je daleko dublje nego što mi ovde svi mislimo i sagledamo. Uz dužno poštovanje svim akterima koji su večeras ovde učestvovali u ovom razgovoru. A pre toga, ovima koje sede za ovim stolom, izuzimam gospođu. Znači, mi segment po segment saznajemo tek nakon nečeg izlaganja za neke nove momente. Ovo je vrlo ozbiljna stvar. Ovo što se radi, ovo je čist kriminal. To dete, mi smo svi ovde nebitni, čak i roditelji, to dete zaslužuje nešto što ova država po svim svojim zakonima mora. Zakoni postoje, ali se zakoni krše. A mi se ovde dajemo dušu đavolu da bismo ušli u Evropsku uniju. Znate šta, ne boli njih što se mi žalimo na njihovo postupanje, nego bi njih boleli kad bismo nas ovde 5 ili 10 udruženja ili par stotina ljudi potpisali peticiju Evropskoj uniji u kojoj kažemo mi želimo Evropsku uniju, ali sa ovakvim postupanjem nismo zaslužili, pa to njima predati. E to će njih više boliti nego što će mi se žalimo nekom načelniku ili direktornom postupanju njegovih nižih službenika. Milion i jedan način. I druga stvar, samo da vam kažem, Prota je ovde, sedite ovde, svi smo mi dovoljno pametni i odrasli. Ako se ne udružimo i ako se ne napravi neki tim koji će stane iz ovog slučaja, znači ovo je sad slučaj koji mi večeras pričamo, o hiljadama drugih koji su u toku, nije nam se niko obratio, nismo saznali. Koliko će ih sutra biti, ko zna. Dajte da ih naučimo pametni na jednom slučaju, se ne mogu ponašati, bahati, uništavati i srpsku porodicu. Upravo se. Otišli smo na drugu stranu. Ovo je tipičan primjer gde država udara na porodicu. I država, ova država ovakva kakva je, ona direktno udara da razori patrijarhalnu, pravoslavnu, svetoslavsku porodicu. I ovo je samo jedan primjer. O ovome, to što se sada pričalo ovde, što ste vi nama izneli kao istinu vašu, vaše gledanje istinu, profesor Panarin u Rusiji, pokojni profesor, je 1993. godine napisao članak veliki, to je studija, nije članak, koji možete da nađete, koga interesuje da pročita, na sajtu Nacija online. Tamo je sve lepo nacrtano šta će da se dešava, između ostalog, samo nije vaše prezime, gospodine Trkulja, stavljeno. Rešenje, jedno od rešenja je, nažalost, pitanje je da li je nam na raspolaganju Rešenje je u crkvi kao zadnjoj odbrani porodice. E sad je osnovno pitanje, ja ne kažem da je tako ili nije tako, da li je naša pravoslavna crkva još uvek na toj liniji. To je veliko pitanje. Ali sigurno ima u crkvi ljudi koji su spremni da pomognu ovakvu stvar i koji su možda i pročitali tu studiju Panarina iz 1993. godine. E sada, sljedeće, ovo je udar države. Taj zakon su pisali ministarka Mihajlovićka, a to je u nadležnosti ministra Đorđevića danas. Na neki način znam ponešto o tome, jer moja ćerka je osnivač svratišta za decu sa ulice, a druga ćerka, to svratište jeste nevladina organizacija, ali oni se bave sa konkretnom decom, oni imaju ponekada u svratištu i po 100 deteta na hrani, na pranju, na umivanju. Druga ćerka, sad još uvek radi na neki način u tom svratištu, je terenski radnik i radi sa romskom decom, koje u okolini Beograda, u Beogradu imate nekoliko desetina hiljada. Njen je posao da ubedi porodice da ta djeca... Da li je neko nigarsko dete oduzeto u Beogradu? Ne, dozvolite, samo da završim. Dozvolite. Njen je posao da ubedi te porodice da djeca odu u školu, da bi se socijalizovala u školi. I ja svaki dan slušam, moram da saslušam moju ćerku, jer kad se vrati sa terena, to je teško slušati. Mislim da je korisno da meni ispriča da bi sebi olakšala dušu. Znate, romska deca nisu atraktivna za usvajanje u Norveškoj. Bela deca su atraktivna. I ovdje je spomenuto i ono što... I Izrael je zainteresovan za belu decu i Norveška, Švedska je zainteresovan za belu decu. Cena jednog deteta je, možemo mi da se svi prekrstimo gospodine, ali sad pričamo o materijalnom momentu. Cena jednog deteta je od 8.000 do 80.000 dolara. Ja ne kažem, porodica Trkulja je iznala problem na videu. Vaše dete neće na tu stranu da ode. Ali to je motiv donošenja zakona. Da odabrani stranci na decu. To je motiv donošenja zakona da bi se napravili uslovi da možemo našu decu da prodajemo po belom svetu. Legalno. Problem je veoma dubok. Korisno bi bilo da se problem iznese na televiziju. Samo ja sumnjam da će to moći da se uradi. Zato što televiziju vodi nije srpski čovjek. To su sve, možda je najjednostavnije otići do patrijaršije i da pokušate da zainteresujete crkvu, da molite pomoć od crkve. Hvala. Ja se izvinjam ako mogu samo kao majka da se obratim kratko. Da kažem da našem advokatu jeste teško i sam je rekao da je naišao na led. Ja sad kao majka, kao što čvrsto sedim ovdje na ovoj stolici, tako i isto vama kažem, sa čvrstim ubeđenjem, da svi znamo da se led topi i da ga topi sunce i da u našem slučaju sunce ovdje čini pravda, istina, ljubav, vera i nada. I vi ste nam ovdje pokazali da postoji i pravda i istina. I hajde da svi zajedno tom pravdom i istinom otopimo taj led. Hvala vam svima što ste došli. I vratit ćemo i pobedit ćemo.